Pričali smo malo prije, ste pitala da li smeš i koliko smeš da pričaš o svom, sad glupo zvuči, pređašnjem životu, ima 24 godine, znači zvuči do bola glupo, ali ti imaš jednu svoju, kako bih nazvala, crnu stranu. Kako je ta crna strana izgledala? A pa dobro, nije baš ona bila ni toliko, mislim, crna. Ja sam je skapirao da kao da je meni to u stvari donelo dobro. Mislim, ja verujem da svaka situacija u životu je na način na koji je ti skapiraš. Da li će ona da ti donese dobro ili će ona tebi da donese loše. Meni je ova donela dobro. Kako je zatvor tebi dobro doneo zapravo? Pa evo, no, za početak ugojio sam se prvi put bio u životu, pa ja znam da izgleda smešno, ali ba, ja sam imao 58 kila pre nego što sam uhapšen, da, i izašao sam sa 74, sad sam izgubio i 5-6 kila. Vežbao si ili neko dobro kuvao? Da, da, treniram i dobro kuvaju, boga mi, tamo, da, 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 i treniram, sad sam u stvari prvi put počeo aktivno treniram u životu i sad, evo, sad prestao sam, od kad sam izašao sam trenirao sve vreme do pre nekih možda mjesec i po dva, tad me već me sve stiglo, ne mogu i umor i nastupi se na svaki vikend i snima se svašta, sad idem po emisijama svakom, mene sve to iscrpi, nisam navikao na to, samo odjednom krenulo se dešava i onda nemam više ni snage ni vremena, ali sad ću se vratiti opet. Rekao si mi malo pre da si 6 mjeseci bio tamo, kako je izgledalo to uopšte? Pa mislim, ja sam imao sreće. Prvo mi reci, zašto si završio tamo, pa onda kako je izgledalo? Da, pa ja sam završio, sam tamo bio za neko, evo sad u stvari kad je sve to gotovo, kad sam konačno dobio oslobađajuću, sad mogu da pričam o tome, završio sam tamo za nekih 100 grama vutrena kojih u stvari niti je bio moj DNK, niti je bio moj otisak, niti je bilo bilo šta, ali sam ja u tom trenutku bio najosuđivaniji među nama i plus sam bio na izdržavanju na nogice bez elektronskog nadzora, a krenuo sam, tad je bio policijski čas, krenuo sam u neko selo za vikend, pa ću se vratim kao u ponedeljak i nagazili su me kad sam krenuo ka tom selu. I pošto je nas bilo više u kolima, ja sam po papirima bio najgori od svih nas, ja sam prvi, ono, automatski idem u CZ i još jedan drugar je bio sam. I na kraju je sve to spalo na trećeg druga koji sad, evo, tamo već 2-3 mjeseca izaći će uskoro. Tako da smo svi manje više ispalo na kraju da smo sva trojica bili otprilike isto vreme. Tako da smo robiju podelili bratski, kao ono što sam ti malo pre pričao, mi se svi međusobno guramo i dopunjavamo je tako i sa onim. Volimo to isto uradio. Da, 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 bebno, pa evo, čak i sad... Ti si nosio butru, na to sam mislila. A ne, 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 to ne, ja... Ja mislio da li bi opet za drugara, da li bi se to tako... To bi, to znam da bi. To sad, i sad kad mi se sve ovo dešava da je neka situacija gde, na primjer, ću ja dobiti manju robiju nego neki moj drugar, bez obzira što meni ide karijera i sve, nesebično bi bilo, ja bi otišao to i uradio. Mislim, mi smo tako naučeni, tako i mora, tako ću ja svoju decu da vaspitam. Mislim, malo drugačije nego što si ti prebio. Ali o tim, kako se to kaže, da. Ali vutra i to završio si sa tim delom svog života. Mislim, ne treba ti sada, dobro zarađuješ, mislim. Pa da, pa mislim, ne, sa svim tim ilegalnim radnjama sam, nemam više kontakta nikakvog. I trudim se, mislim, ne ljude, nego nekako cijelo to okruženje gde se dešava, više ne idem tek tako po kućama, ne idem tek tako po grupama ljudi, čuvam se s kim provodim vreme. Sad može me košta, jer pogotovo što ja mislim da smo mi možda malo i trn u oku, baš zbog stvari o kojima mi pričamo, koje su pritom istina, koje pritom znaju oni koji su nas za to jurili dok smo mi o njima repovali i nekom ćemo mi nekad stati na žulj, što bi on meni bez veze ako ne mora, mogu ja da se čuvam i ovako mi odlično.